Dobro jutro! Dobro jutro! Wow! Wow! Dobro jutro, deco! Dobro jutro, učiteljice! Otvorite vaše knjige i pišite ovo. O ne! Aleksa! Šta se desilo? Šta sada da radim? Ne brini se, mogu da ti pozajmim. Wow! Izvoli, hvala! Aha! Ivane, ne razumem, možeš li mi pomoći? Da! Imamo 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Minus 3. Koliko sada imamo? 1, 2, 3, 4. Da! Hvala ti, razumela sam. Vreme za odmor. O, to boli. Izvini, nisam mislila. Okej. Tepi, izađi ispred table. Ne pomozi mi, ne znam. Ne pomozi mi. Okej. Imamo 4. I dodamo 5. I onda oduzmemo 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. O, razumela sam. Odlično, Stefi. 10 minus 5 jednako 5. Plus 4 plus 4. 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jednako 9. Okay. 1 i 3 i 6. 6. 6. Broj 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jednako 10. Vreme za odmor. Jej! O ne! Ne brini se, podelit ćemo. Au, ukusno! Hvala ti! Nema na čemu! Spremite se za čas! Wow! Jej!
Wow! Ej! Sljedeći čas. Jej! Ivane, pomozi mi! O, znam, tamo moramo da operemo ruke. Zalepljene su mi ruke. Samo ih operi. Da! Aleksa! Upsi!